Videli smo najzanimljivije isečke iz našeg kolegijuma, a sada nastavljamo naše infojutro. Turistička sezona je u jeku, ali pored uživanja na plažama i primamljivim destinacijama, ovih dana naše sugrađane muči kojim turističkim agencijama pokloniti poverenje. Naime, turističke inspekcije je u poslednjih nekoliko meseci zatvorila ili sankcionisala veliki broj turističkih agencija u Srbiji, i to u vreme sezone i u vreme godišnjih odmora. Najveća noćna mora za sve one koji svoje letovanje tek imaju u planu. Šta je ono što naše građane najviše plaši i šta sve može da nam se dogodi? Ako se na vreme ne informišemo o svim stvarima pre putovanja, pitamo naše goste u studiju. Sa nama su danas Aleksandar Seničić, direktor Jute, i Dunja Đenić, koja je pomoćnik ministra turizma. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan. Ajde, eto, da čujemo prvo, eto, imate prednost ženskosti, moramo to raditi kao džentlmeni. Dame imaju prednost. Dame imaju prednost, naravno. Pričali smo mi pre nego što je ovo počelo. Znači, ima neki podatak da se zatvorile velike broje agencija, nešto je tačno, nešto nije, a opet imamo i dosta nezadovoljnih ljudi. Kako je vaše mišljenje, recimo, podom ili jedne ili druge stvari? Ja iskreno da budem, ne bih mogla da kažemo da imamo neki preveliki broj, nešto što je, ajde da kažemo, iskačuće iz već uhodanog sistema. To je neki već ustaljeni broj prijava koji mi imamo svake godine, i to nije preveliki broj prijava imajući u vidu koliki je broj organizovanih turističkih putovanja i koliki broj turističkih agencija radi, bez obzira da li govorimo o organizatorima ili posrednicima. Mi svake godine radimo i po prijavama i predstavkama građana i radimo redovne inspekcijske nadzore kada govorimo o turističkim agencijama. Ne bih čak ni mogla da se složim sa činjenicom da je prestalo sa radom veliki broj turističkih agencija. Mi smo iza velikog kraha koji je zadesio zaista turizam, a to je pandemija. Pričamo o koroni, Mi smo iza toga zaista imali problem sa poslovanjem nekoliko broja agencija, ali kada to uporedimo sa brojem koliko ih je bilo pre pandemije, mi možemo slobodno da kažemo da je samo nešto više od 10 agencija zatvoreno, odnosno da su prestali sa radom. A u odnosu na zaista ukupan broj organizatora, to se ne može reći da je preveliki. Mi zaista možemo da kažemo da naše agencije posluju dobro, da imamo dovoljan broj organizatora, dovoljan broj posrednika, mislim da će se i Saša složiti sa mnom, i da one u najvećem broju slučajeva zaista posluju u skladu sa zakonom. Šta je ovo što je potrebno da bi se otvorila, recimo, jedna turistička agencija? Ili da odgovorite prvo šta je potrebno da se sankcioniše ili kazni ili već kako to... Ajde da ne kažemo šta je potrebno da se kazni, ne bi voljeli da ih kaznimo. Dobro. Mi, da ih ne bismo kaznili, mi između ostalog sprovodimo jednu vrstu preventivnog delovanja, razgovaramo, idemo u savjetodavne posete kao inspekcija u turističke agencije, ali ono što je potrebno jeste svakako da budu registrovani u osnovnom registru, odnosno u APR-u, kao bilo da je privredno društvo, preduzetnik ili drugo pravno lice, i da u skladu sa zakonom o turizmu ispune osnovne obaveze kako bi istu agenciju i registrovali. Pored toga, moraju biti registrovani u registru turizma, to je nešto je neophodno, i u zavisnosti da li agencija kao takva želi da posluje kao organizator putovanja, mora posjedovati odgovarajuću licencu i garanciju putovanja, što je neophodan uslov, ili želi biti posrednik u prodaji, što ne iziskuje potrebu ni licence, ni garancije. U skladu sa tim, naravno, postoje određeni uslovi koje moraju zadovoljiti kada govorimo o kadrovskoj osposobljenosti i kada govorimo o opremanju prostora u kojem bi se agencija poslovala. Gospodine Seničiću, šta se dešava ako neka turistička agencija jednostavno bankrotira? To je situacija koja se dešava i u svim ostalim delatnostima, pa tako i u turizmu. Mi, na sreću, nismo imali poslednje godinu, godinu i po dana takav slučaj. Mi smo to poslednje slučajeve koje smo imali, imali smo za vreme korone, i to je upravo o čemu smo malo pregovorili. Dakle, desetak agencija je bankrotiralo i svi putnici su nadoknađena, im je šteta kroz polisa osiguranja, odnosno te takozvane garancije putovanja. Dakle, moram da kažem da je taj jedan pravni model preuzet iz evropske regulative. Dakle, nismo mi ti koji smo izmislili taj način poslovanja. Jednostavno, to se dešava i u Evropi. Ako vam kažem da, eto, u Srbiji od u tom trenutku 400 organizatora, 10 organizatora je zatvorilo, bankrotiralo za vreme korone, i iz nekih razloga koje ne možemo da kažemo da su realni i regularni. Dakle, to su razlozi koji su prouzrokovani krizom. Ako to poredimo sa nekim sličnim tržištima, kao što je recimo Čehoslovačka ili kao što je recimo Slovačka, gde smo imali i po 50 organizatora putovanja koji su prestali da rade, onda možemo da budemo zadovoljni da smo se dobro izborili. Zahvaljujući, naravno, i saradnje koju smo imali sa ministarstvom, gde smo te takozvane vouchere, su ih ljudi zvali, u stvari zamenska putovanja,
koja smo na neki način utvrdili u pravom trenutku, na početku same krize, i to je dovelo u stvari do opstanka najvećeg broja turističkih agencija. Dakle, zaista je iz najbolje namere napravljena jedna situacija koja putnicima možda u tom trenutku nije delovala da je u njihovom interesu, ali svakako dugoročno, kada posmatramo stvari, se pokazalo da je to bilo jedno jako dobro rešenje. U suprotnom, bismo i mi bili kao i u Evropi sa ogromnim brojem agencija koje bi bankrotirale. Dakle, ove godine imamo jednu agenciju koja je posrednik, koja je bankrotirala skoro, i čini mi se da je ova cela priča upravo uzrokovana time. Ali nemamo argumenta za to da je veliki broj agencija ove godine zatvoren, jer zapravo nije. Agencije, turistička inspekcija sprovodi i preventivne kontrole i redovne kontrole tokom godine. Naravno da postoje kažnjavanja, ali to su kazne koje se odnose pre svega na neke proceduralne stvari i naravno vodi se računa da se sve predstavke putnika, sve žalbe putnika na neki način kroz institucionalizaciju samog rada turističke inspekcije i svih nas u tom nekakvom lancu, da pokušamo da ljudi zaista dobiju ono što su platili. Dakle, imamo i te delimično neizvršene obaveze koje su preuzeli organizatori putovanja. Dakle, u tom kontekstu ja moram da kažem da moramo da budemo zadovoljni i ne dopada mi se kada pričamo u negativnom kontekstu iz prostog razloga što zaista naši rezultati, a to možete vidjeti po svim sajtovima koji se bave statistikom i kada poredimo to po Evropi, broj žalbi u Srbiji je ispod 1% u odnosu na ukupan broj putnika. Prosek u Evropi je negde između 3 i 5% i računa se da je jako uspešna sezona bila ako to ne pređe 5%. Dakle, ja ne pamtim, evo tu sam već 12-13 godina, da na ovoj poziciji da smo imali ikada više od 1% žalbi u odnosu na ukupan broj putnika. Znači, zaista negde taj kvalitet funkcioniše. Naravno da su medijima jako zanimljivi svi oni primjeri koji u stvari nisu pravilo, gde se ljudi žale za određene stvari. Mislim da zajednički treba da radimo puno na edukaciji putnika, da im objasnimo šta zapravo putnici treba da znaju pre nego što zaključe ugovor o putovanju, koje su to stvari koje su važne i kakva je procedura žalbe i zašto možemo da se žalimo, a zašto zaista nema objektivnog razloga. To bi vas nekako, eto, dali sam dobar input, nekako bi postavio to pitanje, a opet pitaću vas kako funkcioniše inspekcijski nadzor. I za vas je upravo, dok vi pričate, gledam naslove, oprez, prevara, nije taj smeštaj, ne izgleda tako. Koliko toga ima, u kolikoj meri i na što se ljudi najviše žale? Komentarišite da nisu edukovani dovoljno da bi znali na što mogu da se žale, na što ne. Ono što je najvažnije da kad govorimo i kada hoćemo da želimo putnicima da objasnimo šta treba da znaju, pre svega da sve ono što su dogovorili, ugovorili, bez obzira da li se radi o posredniku ili organizatoru putovanja, mora da stoji ugovor o putovanju. Dakle, sva je usluge koje ste dogovorili. Nikakvo, da kažemo, verbalno obećanje ne proizvodi bilo kakvu pravnu radnju. Dakle, ako vam je neko rekao... Sa društvenih mreža oni... To nikako. Mislim, u tom smislu... I toga ima sve više nekako na društvenih mreža. Ja se izvinjam što vas prekinem, Saša, ali mi nikako ne preporučujemo tu vrstu, ajde da kažemo, odabira svojih turističkih aranžmana i putovanja, jer to zaista ne pruža putnicima dovoljnu dozu sigurnosti. Ja bih baš rekla da ne pruža skoro pa nikakvu, jer mi kada ugovaramo turističko putovanje sa turističkom agencijom, sasvim smo sigurni šta smo u ugovoru ugovorili. Baš ovo što je Saša sada rekao, nam ugovor sadrži sve odredbe onoga što smo mi potraživali. Uz ugovor, agencija je u obavezi da dostavi i program putovanja kojim su definisani i datum polaska, datum povratka, trajanje putovanja, smeštaj, opis i prevoza, tako da sve elemente. Pored toga, naravno, ima i potvrdu o garanciji putovanja koja mu garantuje da mu se nadomesti troškovi u slučaju određene krizne situacije i, naravno, opšte uslove. Sa svom tom dokumentacijom putnik je obezbeđen šta je on to platio, odnosno šta mu je tim ugovorom osigurano i obezbeđeno. U situaciji kada on putem interneta ili Instagram stranice, Facebook, nije ni važno putem koje aplikacije odabere svoje putovanje, on nije siguran ni gde će njegova uplata da legne. Da li je siguran da će mu baš taj smeštaj biti pružen za uslugu? Iako taj promo materijal izgleda vrlo primamljiv. Ja pretpostavljam da je on vrlo primamljiv i da je to onako za naše građane, pogotovo cena bude interesantna i primamljiva, ali to zaista ne treba da bude razlog da se donese takva odluka. Mislim da pre odabira putovanja i načina na koji ćete organizovati turističko putovanje ili odabrati agenciju, svakako je važno dobro se informisati. Ono što je Saša rekao, to je, čini mi se, ključno. Ono što nedostaje jeste određeni nivo edukacije.
Na sajtu Ministarstva turizma i omladine se nalazi određeno uputstvo i, da kažemo, informacija koje putnici mogu pogledati da znaju šta je to tačno što oni moraju, o čemu moraju da se informišu kada govorimo o odabiru agencije i potpisivanju ugovora. Vrlo je važno reći ovo što je i Saša rekao, to je ništa usmeno dogovarati, sve ono što je važno za nas mora da sad bude sadržano u ugovoru. Moramo proveriti da li je agencija registrovana u APR-u, da li se nalazi u registru turizma, pa čak i na sajtu Narodne banke proveriti likvidnost iste, da ne bismo ušli u situaciju da ona nije finansijski podobna i da možemo ući u neku kritičnu situaciju. Tako da postoje neke stvari koje putnik mora kao svoju obavezu da završi pre... Tako je. A šta se dešava kada mi ipak odemo i nismo zadovoljni ili smeštajem ili nekom drugom vrstom usluge koju agencija pruža? Kome se obraćamo u tom momentu? Ono što mi svakako predlažemo i ono što negdje zakon propisuje jeste da svakako putnik može da se obrati predstavniku agencije na destinaciji. To je prvi moment gde on izražava svoje nezadovoljstvo. Tako je. Hajde da kažemo, postoje vodiči, ali da, to su vodiči koji se nalaze na datoj destinaciji gde je putnik otišao. Može im se obratiti pismenim putem, pokušati da ostvari određenu vrstu dogovora i kompromisa za određenu nepravilnost ili nezadovoljstvo koje je nastalo, a u krajnjem slučaju, ukoliko se to ne desi, po povratku sa putovanja, 15 dana nakon završetka ili 30 dana, može 15 dana nakon završetka i 30 dana nakon nastanka određenog nezadovoljstva može podneti reklamaciju agenciji na koju je agencija dužna da odgovori u roku od 8 dana i u tom smislu će se definisati da li će biti na zadovoljstvo putnika ili to neće. U svakom slučaju i nakon reklamacije mogu se uvek obratiti turističkoj inspekciji. Htjeli ste da kažete nešto, Aleksandar, prekinuli smo vas. Ne, hteo sam da kažem to, ovo je sve procedura koja je potpuno uobičajena. Onda pitali ste zašto se ljudi najviše žale i koje su to okolnosti. Moram da kažem da pre svega mi u svojoj glavi negde formiramo sliku onome što želimo kada uplaćujemo određeni aranžman i logično je da su te promotivne, pa čak naravno i agencijske slike u objektima. Ja verujem da niste ni vi videli nikad ni jednu sliku jednog objekta koji se prodaje, a da soba nije nameštena i da ne izgleda kako treba. Imamo velika očekivanja. Ona je promotivna. Da. I kao takva treba biti. Znači, ne možemo garantovati da soba baš 100% tako izgleda. Ima objekata koji su godinama unazad u upotrebi. Dakle, svakako neke razlike postoje. Suštinski u onome što je važno da kažemo, da ljudi svoje očekivanja reflektuju na ono što zaista i dobiju. I tu najčešće imamo problem. Dakle, nisu očekivali da njihov apartman se nalazi blizu nekog mesta gde nema ničega pored i tako dalje i zašto to nije rečeno i tako dalje. To su stvari koje agencija ne nudi. Agencija se ne bavi promocijom onoga što se nalazi pored tih kuća ili se ne bavi promocijom nameštaja u apartmanu. Dakle, logično je da ukoliko u programu putovanja stoje sve ono što apartman treba da sadrži, ukoliko nešto od tog sadržaja nema ili nije urađeno onako kako je dogovoreno ugovorom, onda apsolutno imamo prava da se žalimo i da se taj deo usluge dovede do onog nivoa koji smo ugovorili. Ono što jeste, jeste malo da imamo problema sa starosti, recimo, prevoznih sredstava, autobusa. Mi, nažalost, u Srbiji imamo vozni park koji nije tako nov. To je malo vezano i za ekonomsku situaciju i prevoznika. Ima i možda i previše prevoznika, pa sve to negde žalimo pre svega na taj kvalitet prevoza, žalimo se na to da kuća nije baš toliko blizu mora kao što smo napisali. Ja bi svoj primjer naveo plastični, gde je recimo pisalo, bio sam pre 4 dana na moru, i pisalo je da recimo lokacija kuće, odnosno apartmana i mora recimo 2 km, bila je, ne znam, nije duplo možda više, ali daleko više od toga što je pisano. Šta sam ja mogu u tom trenutku? Sem da pešačim pola sata od apartmana. Ne, ne, slažem se. Pa pre svega možete da se žalite, da se traži neki drugi smeštaj, dakle da se prebacite ukoliko postoji mogućnost. Ono što je važno, isto tako da kažemo, juli, avgust, mesec u centar sezone, kada želite da zamenite smeštaj u ovom periodu godine, to je skoro pa nemoguće. Čak i ako agencija ima potrebu i želju da vam izađe u susret, jer su uglavnom svi smeštaji popunjeni. Dakle, moramo da budemo razumni. Najgora stvar koju možete da uradite kada niste zadovoljni je da izađete iz smeštaja, da odete i da pokušate sami da rešite problem, očekujući da ćete dobiti sav novac nazad. To se neće desiti, odmah da kažemo. Dakle, ukoliko je agencija obezbedila smeštajni objekat koji vam je prodala i niste zadovoljni uslugom, vi možda možete kroz ovaj postupak koji je Dunja već objasnila dobiti delimičnu nadoknadu za one usluge koje nisu onakve kakve ste ugovorili. Ali nikada nećete dobiti ceo iznos nazad iz prostog razloga što je prevoz odrađen, što je smeštaj vas čekao i on će ostati prazan. Taj vlasnik tog smeštaja će insistirati na plaćenom smeštaju, tako da ne možemo očekivati povraćaj ukupnog iznosa novca. Dakle, treba ostati u apartmanu
potruditi se sa predstavnikom da se reše problemi, najčešće se oni rešavaju. Ono što vrlo često vidimo u medijima, da kad neko dođe na destinaciju, se žali da mu je prljava soba, odmah to izlazi po medijima, to moram da kažem, to su regularne situacije. Zato postoji predstavnik na destinaciji koga okrenete, ti problemi se rešavaju narednih sata ili dva vremena. Dakle, sve se to reši, ili se očisti ponovo apartman, ili se obezbedi novi smeštaj. I takvih situacija mi imamo tokom sezone, bilo bi velika laž da kažemo da ih zaista nemamo. Dakle, ima mnogo problema. Ima problema sa kašnjenjem avioletova, imamo problema sa, recimo, dugim čekanjem na granicama na koje mi ne možemo da utičemo, gde su ljudi izražavaju veliko nezadovoljstvo time što sede u autobusima po 7-8 sati, ali, nažalost, to nije stvar na koju mi možemo da utičemo. To je viša sila, tako. Da, ali globalno gledano, ja mislim da možemo da budemo zadovoljni. Ono što nam fali kroz tu edukaciju je da ljudima možda malo više pojasnimo opasnosti koje nose društvene mreže ili bilo kakvo ugovaranje putovanja sa individualcima koji to rade potpuno van zakona, koji nisu u pravnom sistemu naše, a ni drugih država najčešće. I svake godine i ove godine smo imali na desetine prevara na taj način gde ostane jako puno novca i gde zaista ne možete da ostvarite nikakva svoja prava osim nekakve krivične odgovornosti koja opet nosi svoj nekakav put. Ali moramo da pomenemo da je ova sezona i prethodna, posle te pauze nakon COVID-19 i pandemije, nekako došla na velika vrata i kao Feniks se prosto turizam uzdigao. Gde danas Srbi i ove godine najviše hrle? U Grču? Grčka, naravno. Grčka kao i proteklih 10 godina, 15 godina, već imamo Grčku kao destinaciju broj 1 i ove godine očekujemo nekde oko 1 milion srpskih turista u Grčkoj. Dakle, to je nama najznačajnija destinacija. Iza toga Crna Gora kao destinacija koju jako volimo, koja nam je blizu i koja nam je 90. godina možda bila i broj 1 destinacija u ono vreme sankcija i problema koje smo tada imali. Zatim, Turska je destinacija gde porodice najčešće vole da putuju. Od proteklih par godina imamo i Egipat koji se definiše... Severna Afrika generalno. Tako je. I ove godine imamo Tunis kao destinaciju koja se vratila nakon baš na velika vrata. Dakle, posle 10 godina nije bila prisutna našim prostorima. Ali imamo i one malo zahtevnije klijente, pa za njih postoji Španija, Italija. Dakle, Grčka, ostrva su takođe nešto malo skuplje. Dakle, to je za neku malo probirljiviju klijentelu. I da ne zaboravimo zemlje u okruženju. Dakle, i Hrvatska i Bugarska, to su sve destinacije, Albanija takođe, na koje vrlo rado putuju naši turisti. Ali moram da dodam da je svakako za naše građane interesantna i Srbija i u tome su svakako domaći turizam. Vaučeri, domaći turizam. Ono što je za nas zaista uspeh jeste da smo održali nivo i broj dolazaka domaćih turista čak i uvećali pre pandemije, u toku pandemije, gde su nam pomogli vaučeri za odmor u Srbiji i zadržali smo ga u određenom procentu sa povećanjem i ove godine. Tako da naši turisti, osim što zaista vole i kada su granice bile otvorene nakon pandemije, kao što ste vi pomenuli, što su bili i željni i voljni da putuju van granica, zaista veliki deo naših turista, da kažemo domaćih turista, se zadržao u Srbiji i odlučio ipak za domaće destinacije. Tako je, to je trend koji svi podržavamo. Dakle, osim tih letnjih odmora koji nam najčešće traju 10 dana, uvek koristimo deo godišnjeg odmora i statistika koju pratimo poslednjih godina upravo govore o tome da ljudi vrlo rado u odlasku ili povratku se mora provedu minimum bar taj neki vikend ili produženi vikend. A naravno da najveći deo prometa nose vaučeri koji su apsolutno bili najznačajniji za porast, ovako veliki porast domaćih gostiju na našim destinacijama. Da, posle letovanja sledi Hvala. City turizam. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam najlepše. U studiju. Idemo na najnovije vesti.